Догодила се то еднога дана у соби девојчице Иди. На њеној полци за књиге. Послушајте разговор двије књиге. Другарица драга моја мила, јако сам ти ја несретна била. Зашто причаш? Шта се збило? Шта се теби догодило? Не знам како причу започети. Да ли ћеш ме хтјети послушати? За правог друга треба наћи време, а поготово ако занимљиве су теме. Зато причај, слушам те. Настадох у глави једног дјечака, у свјету његове маште и играчака. У штампари ме штампаше и у изо књижаре ставише. Ух! Због чега кукаш, је ли добро тебе? Ко то за твоју причу мјењао се не би? Е, то је био само мој почетак. A poslušaj nastavak i završetak. Samo pričaj, izvoli, ne mogu dopustiti srce da te voli. Jednog lijepog sunčanog dana naišao je dječak Adnan i njegova nana. U izlog knjižare pogledaše i mene tamo zapaziše. I što je dalje bilo? Nana, kao i svaka nana, kupi knjigu za svog Adnana. Sada živiš u njihovom stanu. Nekad je to bilo i više se ne ponavilo. Zašto? Zbog čega? Baš sam radoznala, a izgleda to nije stvar mala. U početku Adnan i ja bili smo pravi drugari, a kasnije nije baš htio za mene da mari. Kako to? Često sam spavala iz ormara i kreveta, a poslije sam bila i u igri meta. Kod Adnanovih drugara u gostima bila čak po 3 sedmice. Tako da sam upoznala sve zgrade i ulice. Strašno, strašno. Strašno nego šta? Još kada čuješ da stolnjak bio sam ja, po meni mnoge mrlje od čaja, hamburgera, koje, sve ono što djeca voje. Ne mogu pričati, rane me boje. I da li je to kraj tvojim mukama? Nije bio, sve dok sam bio u Adnanovim rukama, za origami me koristio. Aviona često pravio, kod kuće sam ostajao i moje mislima vatru ložio. Jao, imaš joj pekotine. Strašno je bilo, a na kraju najstrašnije se zbilo. Reci šta, nestrpljiva sam ja. Jednog tužnog dana, za vrijeme spremanja stana, Anan me je uzeo i u smeće bacio. Ne želim se prisjećati, želim to zaboraviti. Pokušat ću pomoći tebi. Ipak drugarice zato služe da se paze i druže. Ipak nije sve tako crno bilo. Mislila sam da mi se to snilo. Na putu od stana do kontejnera ja sam na sreću bila spašena. Ispadoh slučajno na stepenište zgrade i tu se pojavi tračak Nadi. Tu je tvoj sadašnji stan. Ma ne, naišla je djevojčica Ida i uzela me je bez ikakvog stida. Uplakanu, prljavu i jadnu, a isto tako povrijeđenu i gladnu. Odnijela me je u svoj stan i evo, tu sam na današnji dan. Utješila me je, očistila i ohrabrila i na policu među druge knjige stavila. I evo, tu sam među vama i više nisam sama. Poslije ove priče nije nikom lahko. Ne bi bilo lijepo provesti se tako. Ali ne brini više, ovdje se lahko i sigurno diše. Tada se pojavila djevojčica Ida. Već ste se upoznali, tako mi je drago. Vas dvije i ostale knjige, veliko ste mi blago. Poručujem i drugoj djeci da su knjige žive i nikada ne smiju nama biti za nešto krive. Čuvati ih, čitati, o njima se brinuti i one će nam vratiti.